Carevo novo odelo za najmlađu pozorišnu publiku. Čuvena bajka Hansa Christiana Andersena na pirotskoj sceni rađena je po dramatizaciji Gorane Balančević. Priča koja jeste univerzalna, koju je ona malo negde tekstualno pomerila u ovo vreme danas, jer nekako im kao i za Nušića mislim da te neke priče i sve vremenske teme su uvek aktuelne, tako da je samo pitanje da li je to dečija predstava ili je to predstava za odrasle. U ovom slučaju smo se opredelili za dečiju predstavu i mislim da je ona naišla po reakcijama na premijeri na dobar prijem i mislim da prosto i roditelji i deca iz ovoga mogu nešto da nauče i malo da shvatite da sve to što se dešavalo u vreme Hansa Christiana Andersena se dešava i danas. Komad je izmamio osmeh na licima mališana, ali su, kažu, nešto i naučili. Nikad nemoj lagati, da nikad ne laže druge. Najviše mi se dopalo što je dete kazalo istinu. Da ne treba da lažem nekoga i da ne treba da budem zlobom prema nekome. Epohu u kojoj je smeštena radnja bajke dočaravaju i kostimi i šminka. Ovo je prva premijera Pirotskog pozorišta u novoj sezoni i njihov adut za predstojeći festival Mali Joakim. Ni rad na dečjim predstavama, ni uspeh na ovom festivalu nisu nepoznanica reditelju ovog komada, Davidu Aliću, koji je radio i scenografiju. Kaže, ovo je priča o egu i samoljublju. O egu, o tome da je najveća titula koju sami sebi dodeljujemo, to je titula ja, pa samo ja i niko više. I nekako kroz celu predstavu je pouka i deci i govorimo o tome da je to nešto zaista pogrešno. Da nas može taj egoizam i ta titularnost i samoljublje odvesti u nekom totalno pogrešnom pravcu gde bi bili krajnji bezosećajni prema ljudima koji su blizu nas, koji su nam dragi i koji nas okružuju. Ovim komadom nastavljena je tradicija repertoara za decu u Pirotskom pozorištu. U predstavi igraju i Aleksandra Stojanović, Danijela Ivanović, Danica Stanković, Aleksandar Aleksić, Milan Nakov, Luka Mitić, Đorđe Jovanović, Maja Jocić i Dragan Veličković. Scenski pokret radila je Danica Ničić, muziku Srđan Marković, kostime Milica Grbić-Komazec, šminku Filip Cvetković.